Pitaju Milane Katić u neki od reality šova. Pa znate kad? Evo odgovora. Čim se ponudi dobra ponuda, novčana, ugovor, naravno da ću pristati da budem učesnik. Realitija. Što ne? Pošto obožavam pesme, muziku, viceve, šalu. Što ne bi pristao? Ali kažem, prethodno, ugovori, mani, mani. Dakle, bez keša nema ništa. Šta ćemo bez keša? Ne možemo ništa. Pravo da kažem, imam dosta kataloške garderobe od dobrih košulja, markiranih sakova, dobrih odela, ali sve mi je se to onako malo i tesno. Tako da ću većinu garderobe podeliti prijateljima koji su vitki. Dakle, nemam ni garderobe, dobro, sve je to se nekako smanjilo. A šta ćeš, takav je život. Dakle, znači, čim neki od realitija ponudi dobru svotu, dobar ugovor, pa što ne, Bože moj, sve je to normalno. A kao gost, na bilo kojoj televiziji, spreman uvek doći besplatno u svom trošku i podržati svakog prijatelja, svakog učesnika, svakog igrača. Dakle, to je sve okej. Znači, to je ostalo po starom dogovoru.